Bližimo se kraju kalendarske godine, poslednja sednica Skupštine opštine, ako se ne varam, tako? Da, u ovoj godini, da. Da, u ovoj godini. Na dnevnom redu je usvajanje programa poslovanja javnih preduzeća i plana i programa rada ustanova kulture i organizacije, pa sam mislila da detaljno malo prokomentarišete, ali već ste rekli. Da. E sad, ono što sam žela da vas pitam, aneks ugovora o izgradnji zatvorenog bazena je takođe jedna od tačaka dnevnog reda i s obzirom da je bilo više tih rešenja u poslednjih godinu dana, šta ovaj aneks zapravo podrazumeva? Vidite, kad pogledamo način i kako se bazen radio, on se radio iz sredstava Republike i iz sredstava opštine, otprilike da kažemo pola-pola. Obaveze koje je opština imala prema izvođaču radova za sam bazen, ona je svoje obaveze izmirila. Međutim, samo Republika Srbija je imala obaveze koje su prekidane, tako da kažem, pa smo imali izbore, pa smo imali rekonstrukcije vlade, pa smo imali mnogo toga, i došlo je do tih promjena i došlo je normalno i do zastoja. Tako da Republika Srbija nije servisirala svoje obaveze na vreme i normalno izvođač radova, ako mu se ne plati po onim situacijama koje je ispostavio, a bilo je tih situacija po 3-4 od jedan puta koje su trebalo se plate, a plaćanje je trebalo da ide svaka situacija za sebe, znači oni su došli u situaciju da ne mogu da funkcionišu i zbog toga se i zastalo, tako da kažem. Nije, znači, neki drugi razlog ne postoji sem toga razloga i sad smo došli u situaciju da smo se dogovorili sa organima Republike Srbije koji su zaduženi za taj deo i krenulo je to plaćanje i sad smatram da možemo da završimo taj bazen bez obzira što su ti rokovi probijeni, ali nije to, kažem, ni do nas, ni do samog izvođača, već do same Republike Srbije koja je trebala svoje obaveze da servisira, nije ih na vreme servisirala, kažem, iz tih razloga koje sam pomenuo, tako da ćemo sad imati jednu novu situaciju gde su već ja okrenuli u završetak tih radova, jer toga nije mnogo ostalo, ostalo je negde 10% da se urade ti radovi, više je to neško uređenje, uređivanje, šminkanje, tako da kažem, nego nekih težih radova. Tako da mislim da sad nije ono da raskidamo ugovor ili da pravimo cirkuse i to bi nam sigurno odvuklo u vremenu ko zna koliko, možda i pola godine, možda i celu godinu. Prema tome, našli smo se u jednoj takvoj situaciji gde moramo malo da izbalansiramo i da bi doveli do kraja taj bazen da profunkcioniše na jedan put.